Nema spavanja. Festival Open Minded je dobio svoju šansu. Muzika je tumarala Valjevom, zvuk je oslobođen. Grupa mladih entuzijasta Valjevaca, kada je pokrenula priču o muzičkoj manifestaciji u Valjevu, koja će okupiti izvođače alternativnog pravca, nije ni sanjala da će odjek biti fantastičan, da će toliki broj pripadnika novije generacije podržati njihovu želju i da će o ovom festivalu pričati cela Srbija. Tri dana koliko je trajao festival, bilo je dovoljno da se proceni hoće li ovako nešto dobiti svoj život. Odgovor je da. Grad na Kolubari udahnuo je sve note. A kako se to gostima dopalo, poslušajte. Višestruko dolazimo u Valjevo, kako kroz razne ekskurzije, tako volimo ovaj predivan grad da posjetimo. Četvrti put moj, bio sam nekoliko puta ovde i kod prijatelja, jednom sam već nastupao pre nekoliko godina u klubu Bravo na otvorenom, tako da, eto, drago mi da sam opet ovde. Evo neki prvi utisak, s obzirom da, da je ovo otprilike neka opozicija svemu što je danas na muzičkoj sceni. Kako vam se dopada i onda da nam ispričate kako se provodimo? Pa odlično se provodimo, drago nam je da Valjevo mladim Valjevčanima pruža ovako jedan avangardni događaj, da malo omladina ima priliku da čuje i neku drugu vrstu muzike, znači da nije samo to ono što se forsira na televizorima. I eto, došli smo malo da upotpunimo ovo veče, da predstavimo našu muziku. Izgleda stvarno super, ne znam, evo drugi dan čuo sam da je juče bilo fenomenalno, pozivamo i ljude naravno da dođe sutra u nedelju, tako da drago nam je da smo deo celog ovog događaja, hvala organizaciji gradu Valjevo naravno što su nas pozvali, tako da nadamo se da će sutra bude ovako dobro kao i večeras. Jel posećujete inače festivale? Pa trudimo se, ono, pošto smo iz Novog Sada, do duše on je sad u Beogradu. Meni je srednje ime festival. Branko festival Kljajić. Ne, kao mlađi, naravno, mnogo više kao mlađi, sada se trudim, eto, ove godine će ići u Hrvatskoj neki festival, Exit, ispoštujem je da svake godine, pošto iz Novog Sada, tako da trudimo se da ispoštujemo što više. Znači, vi ćete pomoći ovim entuzijastama da ovo zaživi ovde? Naravno, ja se nadam da će ovo i do godine i narednih godina će ovo se održava, mislim da je fenomenalna stvar da ljudi stvarno čuju nešto drugačije u ovom gradu. Važan segment svakog festivala jeste vizuelni efekat, ono što ga oslikava, ono što je njegova suština. Rastko Gavrilović i još jedna grupa umetnika poradila je na tome da okvir mesta održavanja Opena bude interesantan. Radi se o tome da u planu postoji radionica za slikanje, za muziku, za klince, da se to sa godinama razvija, da se uključi umetnost i neka druga pored muzike, tako da sam ja za početak uradio nekoliko radova, da probamo kako će to da izgleda, da malo dekorišemo prostor, jer logično je, mora se nešto dekorisati. Vizualni identitet je jako važan. Upravo, bitno je šta ljudi vide i na šta ljudi naiđu kada uđu, kada naprave prvi korak ka našem festivalu. Kao mlad momak, odnosno pripadnik mlađe generacije, ti si, tako reći, dao podršku ovome što se dešava u Valjevu, što recimo da nismo imali jako dugo. Svakako, pa recimo da je ovo usluga svim mladima u Valjevu, pošto je Valjevo, da se razumemo, kao kulturni grad zastareo i poprilično je kultura suzbijena raznoraznim drugim događanjima, neću da konkretno govorim o čemu se radi, tako da smo se mi potrudili da nešto promenimo, da se desi nešto što se do sada nije dešavalo, jer alternativna muzika kao što je recimo hip-hop je potpuno suzbijena u našem gradu, takođe i elektronska muzika, recimo na jednom ili dva mesta je moguće slušati petkom ili subotom elektronsku muziku ili hip-hop. Ono što sad imamo kao primer jeste da na nekim sajtovima se pojavljuju komentari od ljudi da je ovo narkomansko okupljanje, da ne znam, šta tvoji roditelji misle o me, šta misli starija generacija? Pa prvenstveno, ako uzmem u obzir moju majku, recimo njoj je
drago da ja radim nešto, da sam produktivan i da radim na nečemu konkretnom, razumeš? I sa te strane je to okej. Pitanje drogiranja i slično je pitanje individualnog shvatanja pojedinaca, jer ne dolazi, da se razumemo, ne dolaze svi da se drogiraju, ljudi dolaze prvenstveno da slušaju muziku. Ko šta radi sa svojim organizmom, ko šta unosi u sebe, to je takođe pitanje individualca i mi tu ne možemo ništa. Naše je da privučemo ljude, da se ljudi dobro provedu, da slušaju dobru muziku i tako. Sastav Tremendum iz Valjeva uvek je želeo i radio na tome da se festival ovakvog tipa dogodi u našem gradu. Njihova misija je da se ova priča održi. Ovaj festival stvarno može da pokrene nešto pozitivno, jer postoji tendencija stalno, ali se ovo nije događalo i svaka čast organizatorima što su se iscimali. Ovo je prava stvar za mlade ljude u Valjevu, da čuju drugu stranu priče, nešto što nije estrada, nego što je scena. Faktički vi ste opozicija o današnjoj muzičkoj sceni. Nismo. Mi radimo svoj rap, svoju priču, svoju muziku, idemo svojim koracima napred, bez toga opozicija, pozicija i ne znam šta još već. Hoću da kažem da je ovo zaista bitno za grad Valjevo iz prostog razloga što se ljudi okupljaju oko, tako da kažem, pozitivnog vajba. Znači svako okupljanje ljudi oko pozitivnih stvari, oko stvari koje okupljaju čitavu zajednicu, pokreću, motivišu. Ja sam za to maksimalno i maksimalno podržavam. Posebno u ovo vreme tako neke apatije, nekog mrtvila. Mislim da je Valjevu neophodan jedan ovakav festival i ne samo to, nego mnogo okupljanja. Mislim, ovo je fenomenalno. Sad postavlja se pitanje da li će ovo da zaživi, da li ovo je pilot projekat, da li će ovo Valjevci prihvatiti i da li će ovo postati tako važno tradicija? Borit ćemo se, ja se iskreno nadam da hoće. Što se nas tiče, mi ovo podržavamo, znači ono, do kraja, a iza nas isto, ono, velika gomila ljudi, ono, koji ste verovatno snimili i videli, koja ovo podržava, tako da nema razloga da ne zaživi. Znači, idemo sa ovim napred i verovatno sledeće godine će ovo biti i veći projekat. Zvezde večeri, ekipa iz prestonice, Prti BG, nije krila oduševljenje organizacijom, brojem posetilaca i entuzijazmom mladih Valjevaca koji su se potrudili da sve izgleda svetski. Kada sam bio još u radnom odnosu, u firmi naravno koju nisam voleo, dolazio sam dosta puta u Valjevo, radili smo snimanje serije nekih filmova i još pre 7-8 godina sam izvalio da je baza fanova u ovom gradu dosta velika. I mi za 15 godina karijere koliko smo radili, stvarno velika šteta, nismo dolazili u Valjevo još, kao da živimo u nekoj trećoj, 15. zemlji. Tako da je i za nas ovo jedan vid premijere. To treba da podrži prvo ceo grad, a drugo, ljudi koji slušaju muziku treba da se odazovu, da budu da dolaze na festivale. Ja sam zadovoljan kako ovo sve izgleda, momci su radili posao. Tako se radi svuda u regionu. I mislim da je dobar i line-up i ja mislim da oni zaslužuju da rade to i dalje. Ja mislim da svaki grad mora da ima, čisto zbog te mentalne higijene, festivale svakakve muzike. Znači ono, i ja mislim da je to jednostavno tako mora, razumeš? Ja mislim da je ovo odlična stvar za grad i za ceo region i za sve izvođače. Nama, mi radimo zbog ovakve stvari, da se vidimo ovde, dolazimo da vidimo ljude zbog kojih radimo. Treba da se radi određeni posao 10 godina, naporno, svaki dan, u svakom trenutku, da bi krenulo posle da ubiraš plodove. Ako se posle 10 godina ne počni da radiš kao moler ili nešto. Znaš kako je rekao Rocky Balboa, nije bitno koliko jako udariš, bitno je da posle jakog udarca ustaneš. Tako će biti sigurno i sa ovim festivalom. Nadam se da će ostati, da će opstati narednih godina uz jači marketing, uz veću podršku opštinara i da će doživjeti za koju godinu možda i još dve, tri dodatne bine nekoliko stranih velikih izvođača kao što bi trebao svaki veliki festival da ima. Malo čas si pomenuo da si radio u firmi koju nisi volio. Naravno. Može li se živjeti od ovog posla? Naravno. Inače bi i dalje radio u firmi.
Mnogo truda, ideja i odricanja u kombinaciji sa jakom željom kao finalni proizvod daju srećnu omladinu. Vuk Stamenković, jedan od organizatora, podelio je sa nama prve utiske sa najmlađeg gradskog festivala. Pre svega želim da se zahvalim svim Valjevcima koji su posetili Open Mind Festival u prethodne večeri. Prvo veče je bilo rezervisano za elektronsku muziku, drugo za hip-hop, a treće za rock'n'roll. Mi smo juče imali oko 1500 ljudi na festivalu, što je za prvi festival veoma uspešno. Program počinje u 21 čas i završava se u 4 ujutru. Imamo 6 bendova, headliner glavni nam je Vic Čuvan. Očekujemo veliki broj posetilaca, tako da pozivam sve građane da dođu. Mislim da imamo neku zdravu priču, da je Valjevu kao gradu bilo potrebna ovakva manifestacija. Valjevo nije mali grad, a nema svoju manifestaciju koja je okrenuta nekoj alternativnoj muzičkoj sceni i tako da se nadam da ćemo raditi sledeći ko zna koliko godina. Posle žurke, šta su vam rekli oni koji su bili danas? Ne, stvarno, što se tiče organizacije, svi su rekli da je to na vrhunskom nivou, pogotovo zato što je prvi festival. Svidelo se to nekome ili ne? Smetalo to nekome ili ne? Festivalu Open Minded mladi su dali šansu. Rekli su veliko da. Poruka ove priče je ta da sva ona govorkanja da je grad mrtav, da se mladi više ne druže, da odlaze je sledeća. Pustite nas da probudimo Valjevo. Pustite nas da probudimo Valjevo.